dan. Danas jedno pravo manastirsko jelo. Punjene suve paprike. Verovatno ste ih spremali neko na ovaj način, neko drugačije, ali ajde da pogledamo kako ja to spremam. Suve paprike imate da kupite maltene sada i u svakoj prodavnici. S njima ćemo da uradimo prvo jednu laganu pripremu. Potopit ćemo ih u vodu, topla voda. Da odstoje nekih desetak, 15 minuta. Uključit ću ovo za svaki slučaj. I sad ćemo da rendamo povrće. Povrće je proizvoljno. Šta god imate u frižideru, možete da iskoristite. Nije sad striktno mora ovo, mora ovo, mora ovo. Jednostavno, najbolje je da stavite korenasto povrće. Dakle, celer, šargarepa, luk. Krompir je tu zbog skroba, da sve to lepo poveže. Suve paprike ne morate da potapate ako ne želite. Ali bit će vam lakše i jednostavnije da ih napunite ako odstoje malo u vrućoj vodi. Celer. Ajde, idemo da ga rendamo. Rendamo sve na sitno. Lakše će sve da se sjedini. I bit će onako mistično šareno. Ovo je posna verzija. I obično se spremaju suve paprike da budu posne. Međutim, ako želite, volite, možete i umesto povrće i meso, tako da i to će da bude odlično. Krompir. Sve rendamo, dakle, na sitno. Kad je neki post, masa ljudi misli da je komplikovano pripremati posnu hranu. Da tu mora nešto specijalno. U principu, mnogo je jednostavnije, brže za pripremu i zdravije. Šta god da se sprema. Sjedi povrće. Da nalijemo malo vodom. Sad ćemo pustimo da nam se ova masa malo izdinsta, dodat ćemo i pirinča. Ovako, prsto kod samo. Nalio sam još vode da bi pirinač mogao da nabubri. Peršun i beli luk. Kad već pričamo o postu, odnosno o postnoj hrani. Nije post samo uzdržavanje od mrsne hrane. Moramo tada da imamo i lepe misli. Ne tada, uvek. Da mislimo lepo, da mislimo pozitivno. E, tek tada, kad se sjedinimo, e onda možemo da kažemo da stvarno to što postimo ima i smisla. Inače, ako ne jedete samo meso, nije to baš i neki post. Aha. Paprike su se, pa ne obarile, nego malo smo ih potopili, mogu da se pune. Sad možemo povrće da začinimo. So, biber, ništa, ja tu više ne želim da dodajem. Ovo povrće toliko ukusa pušta,
da stvarno osim soli i bibera ovde apsolutno ništa drugo i ne treba. Kad nam tečnost ispari, to znači da je naša masa od povrća za punjenje paprike gotova. Nećemo sačekati da se pirinač skroz kuva u tiganju, na nekih 60-70% njegove gotovosti punimo. Taman će da nabubri i paprika da bude onako lepa i kompaktna. Mala kašika, mala. Paprike nećemo puniti do kraja, zbog pirinča. Jer on će još malo da nabubri i to će biti to. Nećemo to da prepunimo. Ako vam ostane ova masa, nalijete sa vodom, još dodate začina i imate savršenu posnu čorbicu. Eto, još jedna ideja. Malo ćemo da nalijemo ove naše paprike. Malo vodice. Malo brašna, samo da se sve to poveže, da ne bude baš onoliko vodeno, tečno. Malo morske soli. Paprike spremne za rernu. 15 do 20 minuta i bombona. Dvesta stepeni, 15 minuta. Vidimo se za 10. Naše punjene suve paprike još malo pa gotovo. Da. E tako. Taman su i sočne, zapečene. To je to što smo želeli da dobijemo. Napravite vašu kombinaciju, slikajte, pa mi pošaljite kao što to uvek radite. Vidimo se. Ćao!